Topli oktobarski dani, ali hladne jutre i večeri već su aktivirali mnoga individualna grejna tela u Zaječaru. Juče su uspešno startovali sve četiri zaječarske toplane, a narednih dana daljinsko grejanje biće usklađivano sa dnevnim temperaturama, rekao nam je Ivan Žikić, direktor javno-komunalno-stambenog preduzeća Zaječar. Pratit ćemo dalje kretanje temperature, ishodno tome nastaviti sa grejanjem, a kako stvari sada stoje, najverovatnije preko vikenda. Uvažavajući činjenicu da smo u toku letnjih meseci uradili sve što je bilo planirano na remontu i rekonstrukciji našeg grejalnog sistema u celini, javno-komunalno stambeno preduzeće Zaječar je spremno za predstojeću grejnu sezonu. Mazuta ima dovoljno za početak grejne sezone, a i nadalje ne bi trebalo biti problema sa energentima. Ono što posebno raduje je da zbog kontinuiteta i kvaliteta grejanja u Zaječaru poslednjih godina imamo preko 30 zahteva za priključenje na našu mrežu, što se nije desilo mnogo godina unazad. Direktor ističe da korisnici daljinskog grejanja, ali i drugih usluga ovog komunalnog preduzeća, duguju ukupno oko 350 miliona dinara i apeluje da se računi izmiruju na vreme kako bi mogli da unapređuju svoje aktivnosti prema korisnicima.